Čekaj, ako Moldova je tek skočila, neko pored nas koji je dobio hype i promenio mu se život, sigurno je bila ona. Vi kažete da smo mi promijenili scenu, ali da smo odradili posao, ali šta je onda ona digla 3 miliona followera, a mi 100.000. Čekaj, ako ste uradili isto što je ona, kako je ona dobila više followera? Zašto ima sisur da je burazeru, sad ću ti kažem. Riba je bila na Piers Morganu, brate, bila je na američkoj televiziji, ono. Zato što je bilo, ona je bila zapravo najkontraverznija ličnost tamo, zato što je u muslimanskoj državi koja se skida. I tako je eksplodirala, znaš. Pa dobro, to je mudro od nje, ali čak mislim da ona to nije ni znala kada se ne može, nego je samo došla i baciti se ko inače. Sa Jamie Foxxom treba imat muda neće u faci. A čekaj, ste vi tamo s njom blejali, snimali tamo? Ne, ona ti, posebno sad, tu je ono bilo kao, ovo ono, kad ne zna nas da će se lipo javiti, a sad je Ante bija prišao kad smo bili... Vidio sam tvoju storiju, sad si prišiknuli, šta je? Da, ja sam bio kao ujebote, ono je tamo čeka, ono izbacila si se, slikaje se s ljudima, ja ono kao Kao, ajde da je dobro. Čekaj, vi ste bili dobri pre toga, da? Ma ne, kao bilo je ono... Mislim, ona se mene boji, kao ja sam došao kao do nje da sam je šaku, ona je bila kao... Ne znam. Neću šaku, bre. Fist, da bre. Ali uglavnom da, sad je bila malo... Šta nije? Odbojna, kao, baš je... Dobro, drugi se zrejko, ni to znaš, jebi ga. Si stripovala sad, a? Iskreno, ne znam kao, ali... Možda završi nije na neko raspored. Znaš, ono, kad osjetiš kada ti je neka vibra, kao, ono, negativna, moram reći, kuriš, ono, neprijatno ti je tu. Samo bolje da nisi u toj prostoriji. Onda kao, aj Bog i to. A ko zna koliko je ona para uzela, brate, od toga? Ne znam, ali ja bi drugačije to odradio, ja da sam ona bi otvorio OnlyFans, tamo digao milijone i... Tako je, brate! A znaš što je fora? Ona nije morala da se skida. Ona je mogla isto da bude obučena sa grudnjakom i samo sa hrvatskom ona zastavom s možda grudnjakom i za čao. promjenu da se obukla, kao, opet bi kao, ono, 10 miliona dinara. Znaš se OnlyFans obučena!